Dobrodošli ljudi u moj prvi klip. Danas ću da snimim moj prvi klip, znači zezat ćemo se, gameplayeve ću snimati, puno ludih stvari. Nekim mojim drugarima sam obećao da ću ovaj klip da izbacim, tako da evo, ispunio sam obećanje da vi znate da ne lažem. Relja i tako svi kome sam rekao. Relja, pozdravljam Relju Berbića i sve koje sam pozdravio. Tako da, ja se nadam da će vam se sviđati moji klipovi. Čak i ako me malo komentarišete ružno, pokušam što da podnesem, ali ja ću i dalje da snimam. Tako da, nadam se da će biti lijepi komentari. A mi se vidimo u sljedećem, imam prvom gameplay. Pozdrav!